Mi ocenjujemo da je vlada preduzela u ovom trenutku sve što je u njenoj moći, da situacija nije, da tako kažem, kritična, ali da nije ni potpuno bezazlena i da moramo da učinimo sve da prebrodimo teškoće koje se nalaze pred nama i ovih prvih dana su pokazali da zato imamo snage i da krećemo i da se za sada to ide u dobrom pravcu. Naša ocena na bazi informacija koje imamo jeste da će se situacija verovatno normalizovati u narednih nekoliko dana, imajući u vidu sve pregovore koje se vode, ali će naš krizni štab razmotriti i druge opcije u slučaju da do toga ne dođe.